Lako, gledajte, lako. Zašto lako? Pa lako ti spojuju od besnice. Evo, gledajte lako. Kad vidiš laktove, vidiš mi i kolene. Drugo, lako prvo pođe i spori od ruke. Znači, gledaš u laktove, vidiš kolena i vidiš gdje iš. Šta znači vežbe oči? Vežbe oči, to su ono. Ideš ovako, pa prst pomeneš, ali da pomeraš ven, znači približavaš stanje. Snimi ovo. Levo, desno, znači pratiš. Sam sebi to možeš da radiš. Znači da, a tu stoji vežbanje pokretljivosti oči, znači da ti ne pratiš udarac, pa glavu, znači ovaj udarac. Znači, samo da ga proslediš. Ne pomeraš se, samo pomeraš se. Udarac, nema vremena glava. Znači, samo taj sebi tamo vraćaš. U principu izgleda glupo, ali vi u stvari vežbate te očne mišiće. Zbog povećanja. Pokretljivosti i brzine praksa. Okay. To znači vežbamo. Čak ima na nekim filmima kao on prati očima, a on mu stavlja ono vruće pa se ono okrene glavu. S obzirom da u knjizi imaju vežbe za meridijane, koliko su važne one vežbe? To su oni što sam pođeo vežbe iz tebe, nisu proponovali. Znaš šta? Hvala ti ga! To, bolelo mene pluća, verovatno od cigara.